Mnogo mi je čudno zašto nisam snimala vlog par meseci. Ćao ljudi, evo ga još jedan vlog, konačno posle 2-3 meseca i kao što možete da vidite imamo gosta ovde. Ćao Marija. Bravo. Uglavnom došli smo na neku promociju i večeru Emine Jahović i sada smo u hotelu koji je savršen, tako da ćemo raditi i hotel room tour kasnije. Stigle smo pa da vam se javim i danas ćete vidjeti šta radim, to nećete danas da vidite, nego vidjet ćete šta radimo. Hello! Uđite. Ovako, pošto sam rekla da ću da uradim hotel room tour, počinjemo, ajde, prvo idemo u WC, iako to nije logično. Ovdje je ogledalo. I tu imamo neke stvari tipa bademantil, sef, ali nemamo šta da stavimo u sef. Ovo nam je WC, ovdje smo dobili neke proizvode, mislim ono svi youtuberi sa duševe kad dobiju proizvode u hotelu. Imamo peškire, imamo fen, dobro sve ostalo što imamo u WC-u. Još da pala mi ima nešto. Mislim da to treba da se desi, ono ima veze. Aha, treba. Ok, ništa nismo pala. Ok, ništa nismo slavila. Ovdje nam je kao dnevna soba, spavaća soba, šta god daje. To su naši kreveti i još ne znamo gdje će ko da spava, ali... Ovdje je Jana spava. Dobro. Čekaj, ja se bacim na krevet. Na moj, ja se super! Zatim imamo ovaj kao kauč, pa može i ovdje da se spava, ali ono, neće. I tako imamo neke fotelje, nešto imamo televizor, fiksni telefon, police rad. Zamisli fiksni telefon. I prozor, logično. Ja ću ujutru da te probudim kao ono kad su snimali, ne znam koji film je tada. A logično je da ove zavese pomeriš. I to je to, mnogo nam je lepo i bit će jako zanimljivo. Ja ću da objašnjam, ali se čuje. Šokirale smo se, čuje se, ajde. E, Jana otvori fioku. I gleda nešto toplo, jer ako šta je vete, ona kaže frižider, ako jeste frižider sigurno. Mi otvorimo ovo, mi kao, a dobro frižider, daj da mi njega otvorim, kad ono, pun! Pun frižider, znači šokirala. A ne znam da se naplađuje, tako da. Imamo i alkohol, nećemo ovo konzumirati, ali voda i Red Bull išta navodim. Sakići, to je za nas. Sakići. Brate, samo ovu čokoladicu da mi daju. Rekli su, nema ispod 18 godina, oni nama napunili frižider alkoholom. Ovo je veoma zanimljivo. Ali nisam sigurna da li smemo to da pijemo, jedemo, šta god. Malo čim su stavili, onda smemo. Pa mislim, ostavili su nam otključan frižider pun hrane. Objasni. Život je lep. Život je lep. Naručuje room service, tj. Naručili smo šta ćemo jedemo. Mi smo iz sobe 403 i želimo da poručimo da jedemo. Gdje treba da zovemo? Daćete mi jedan pileći filesus od meda i citrusa, ćevapi sa kajmakom i dva čokoladna sufla. Ok, presrećne smo zato što nam je stigla hrana. Upravo sada ću da vam pokažem šta je stiglo. Prvi obrok u toku dana. Kako se već ovo zove? Ovo se rastopi. A kako se zove to? Čokoladni sufle. Čokoladni sufle i ne znam šta što imamo. Ovo je piletina s medom i nečim, ovo je ćevapi s kajmakom. Kako miriše, vrate. Fazan zamisli, stave nam copyright zbog pesme. Ovaj, evo sad čekamo da slikamo hranu za Instagram, pošto to naravno mora da se uradi, uvek za ne. Šalim se i da jedemo i gledamo ovu hranu i nije mi dobro koliko ukusna izgleda, a još kako miriše, ne možete da verujete. Evo je Marija, slika za Instagram. Ti mislim da sam luda. Pa nije, to svi rade, realno šta. Ovo se donekle vidi. Ja. Evo ga. Najele smo se. Nismo sve pojeli što je najjače. Pokušavamo da ubacimo vredne stvari, a.k.a. kameru u sef i pravimo šifru. Nemojte da virite, nemojte da virite. Ha, tu ćemo stavimo kameru. Ideš unutra, mislim idete unutra. Idemo da nađemo nešto u prodavnici da kupimo. Ajde, snimaj. I mnogo mi je vruće, samo da požurimo što pre. Ajde, Marija. Sada ćemo da pozovemo lift, da kupimo nešto za ovaj video, da možemo da snimimo. Snimili smo jaje. Ajde, ajde, ajde. Ajmo lift. Stigao je! Što sam plava!
Čekaj da pritisnem. Koji sprat? Nulti prvi? Nulti. Idemo na nulti. Bore, prvi put kad sam u životu krenula da vlogujem, bilo me mnogo blam da idem ulicom i da snimam, sad bez problema izvadim i idem. Evo nas, dali su nam kišobran, dobri ljudi. Da, dali su nam kišobran u hotelu, zato što pade kiša, mi to uopšte nismo znale. Zato što... Znaš kako vam pazi Bara? Nismo znala da pade kiša, nas ja smo se zatvorila u onu sobu i nismo imale pojma, ali evo imamo kišobran, tako da sve je rešeno. Pitaj sad gde ima prodavnicu. Da, idemo da rađemo prodavnicu, da kupim nešto za Marin video, mislim da ste to čuli. Sad smo u bukvalnom prodavnici i Marija otvara ovo. I našli smo i Janu. Da, tako je mnogo blizu. Mislim da sam apsolutno jedina osoba koja snima vlog sa ovom kamerom, ali nešto mi je došlo, ne znam zašto. Uglavnom, vratile smo se iz, kako bi se to reklo, nije kupovina, ali nema ni veze. Trenutno smo u hotelu, šta je sa mnom? Trenutno sam... Da, zato što mi se sviđa WC. A šta radiš, ulabavljaš nešto samo po... Ne, uđi slobodno. Pa sam htjela da kažem, sad sam prekinula si mi misao. Ne! A šta si pričala? Pa ne mogu se setim. Da, sad ćemo najvjerojatnije da snimimo video za Marijin kanal. Šetale smo jedno pa pola sata sigurno koliko je bilo. Mene bole noge. I mene bole noge, ali... sad ćemo to da snimimo za vas i... Možda da se spremamo, pa sad ne znam, sad zavisi koliko sati bude bilo. Moja noga! I moja! Mi smo se povredili tako mi challenge, ali ja smo zato za ta. Zdravo ljudi, upravo sam se istuširala. Snimile smo video za Marijin kanal nakon što smo se vratile sa... Ono, kada smo bile na ulici, javila sam vam se i kada smo snimale nešto, skroz sam ispreljala kosu, tako da sam morala da operam ovaj pramen ovdje, ali dobro, nema veze, to vas i ne zanima toliko. Sada se Marija tušira i posle toga ćemo da se šminkamo. Jeste čuli? Bere si iskupatila, ajde još jednom! I kako se zove, sada ćemo, da, rekla sam da se šminkamo i posle idemo... na tu svečanu večeru ili kako god vidjet ćete već, to ću da vam snimam i bit će super, jel vas čekam. Uglavnom svaki put kada dođem u Beograd mi je lepše i lepše i svaki put dobijem neke nove prilike zbog YouTube-a i stvarno sam zahvalna zbog toga i frizura mi je haos, užas, ali dobro, to vas i ne zanima. Idem da se spremam. I da, ako se pitate, nemam uopšte šminke na sebi, tako da zato izgledam oko haos, ali dobro, nema se, sad ću da se našminka. Žeželj. Šta ćemo da radimo sad? Da snimamo! Jano! Ti to mene snimaš! Ti naravno! Ili pa nima ta sukinja! Izrazat ću deo ako se previše nešto videlo. Ajde, idemo da snimamo. Znači, to niste videli! Nuli sprat. Zdravo, javi se. Bravo. Krenule smo na tu večeru sa Minom Jahović, što sam vam pričala. Jo, zavrte mi se u glavi. I jedva čekam, baš sam uzbuđena zbog toga i sve će vas izaštavati. Malo kasimo dole, treba da siđemo što brže. Ne mogu sada pričam da ste Maja, ja snima, vidimo. I Ruža i Cile. Javi se, Milice. Obriši kameru. Stigli smo ovdje u restoran i... Sali smo svi i čekamo da počne večera. Evo čisto da vam pokažem kako izgleda sto gdje ćemo da ručamo. Ručamo, kako sam to čudno rekla. Sad smo izašli da se slikamo, zato što želimo da okačemo neke slike iz provoda na Instagram, tako da. Ok, upravo su nam stavili parfem na sto i dele. Jo, kako savršeno, dočekam da pomirišem. Hvala, Mina. Morate svi polako krenete da otvorate parfum i da me pažnjivo slušite. Ne strpite nekim milijem i mlađim. Razmislio sam kako iz ovoj devojke... Dovozi mi je moje pa da dođem. E, možemo se mila. Svoj devojci sam poklonio ovaj parfum jer trebala nam ideja kako ga približiti nekome. I dao sam svoj devojci ovaj parfum koja, kada ga stavila i kad sam ga pomerio, jer ne prvog dana, nego drugog dana, jer sam malo pustio da se...
Tigan mi je prvi deo hrane, ako mogu tako da kažem, ne znam kako se ovo zove, ali sad ćete vam pokažem. Da, o ovome sam pričala. I stigla je još jedna hrana, ako mogu tako da kažem. Ruža jede. Ruža, jer ti se sviđa? Da, meni se dopada. Ima neki jako zgodni prvi mjeg, ali mi se i drugo ruku mnogo. Mislim, ja hvala. I stigao nam još jedan poklon od Demine, to ću sada da otvorim. Ja ne znam šta je unutra, tako da jedva čekam, ali ne mogu sa jednom rukom. Sad ću da vas pustim ovde, da vas namestim negde. Dobila jače. Kako je prelepo. Ja sam plavi dobila. Ja isto. Dobila lav. Ja. U ovom trenutku fenomenalno. Vrh za ovaj trenutak. Ljudi moji, ti kako ste jedan pokazali. Ovo je mis i... Ja sam dobila smile mis. Ja sam dobila love. Za ovaj trenutak, vrh. Inače, delimo ljubavne probleme ovde da vas upavimo. Da, tešimo cijelo već. Te dajemo i savjet. Daj mi savjet i tešimo. Prelepo miriše. Ovo je body lotion, da. I pakovanje, preslatko, joj. Mogu da pomirišim tvoje ruža? Sad ću vam pokažem. Dakle, to ovako izgleda savršeno. Bukvalno sam zaljubljena u ovo. Ruža je dobila rozi set, postoji ja mislim 4 varijante. Ja definitivno moram da nabavim sve. Ja, što miriše. Ljudi moji, Jana i ja delimo isto mišljenje. Na sve, ja možemo da skinemo pobnu ceni na javu. Meni je sve glupo koliko ja gledam u nju. Gledajte mi koliko meni poruka stižu. Pozdrav za Pinkove zvezdice. Ovaj, ali mi je prelepa. Ja sam prelepa. I znači, dobila sam parfum i tačnije body mist i ono. One su nigde su dobile smile, a ja sam dobila love. Za moj trenutni status je love fenomenalan. Zato što rašavamo ljubavne probleme. Ja sam na dobila smile. Jana, šta pišeš, crtaš, šta radiš? Sad ću nešto da im pravim. Oh my god! Neću da prepati, Tomi! Biće sve okej. Okay. Aj, moj, Jano, s tebe smo. Ako ste i vi uz mene, lajkujte ovaj video. Da, ako ste i vi uz Janu i njeno crtanje, lajkujte ovaj video. I komentarišite nam da li ste uz Janu ili ne znam. Pazite šta pišem. Znaš kad je... Bravo. I ostavljena Jana Dačević na plakatu. I nakon potpisivanja došli smo da jedemo još malo, naravno svinje, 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 šalim se. Evo sa mnom je Emina, pozdravi. Ćao, ćao svima. I jako nam je drago što smo se upoznale i eto tako, samo da vam se javi za vlog. Hvala puno, drago mi je što ste nam. 90% ovog vloga jeste hrana, ali šta da radim kada smo na večeri, apsolutno, apsolutno sam oduševljena i stomak mi je pun. More food, a meni je ostalo još 10% baterije, neću da stignem vjerojatno do kraja da vam snimim šta smo sve pojeli, ali dobro, okej. Okay. I stiga nam je desert, sada ću da vam pokažem, ja stvarno ne znam gdje meni staviš ova hrana. Zapravo ja sam jela najmanje od svih njih, ali opet. Došla hrana, ja ne sam na vlogu. Ja. Ovako samo bih da vam pokažem na brzinu šta smo, ok, neću da snima Mariju, šta smo dobile sve od Demine. Dakle, evo je kesa i sada prvo su nam dali, već ste vidjeli nešto u vlogu, prvo su nam dali ovaj parfum Closer koji, ok, miriše savršeno, ja ne mogu vama da objasnim, bukvalno sedimo za večerom i ja sam jedno 500 puta uzela ovo da pomirišem. Uglavnom ima krila ovako, preslatko izgleda, da sam ja... Ok, krenula sam napako. Dakle, kakvi si to narodnjake pustila života ti? Nisam ja. Ima Netflix, Janu! Kaže, nisam ja, drža daljinski runa. Ima Netflix na televizoru! Pa, ćemo da gledamo. A ćemo da gledamo. Ali ne znam kako da se pali. Dobre, da ja vam pokažem ovo. Dakle, vidite kako je ovo preslatko i miris je neverovatan. I onda, iznenađenje, dakle, kada su oni nama ovo dali, ja sam se oduševila. Loud Eminina kolekcija. I sad imate, to sam vam već rekla, ja mislim, imate 4 različita mirisa. Ja sam dobila smile, Ruža dobila love i Marija isto dobila smile, ja mislim. I ovako izgleda, ovo je body mist, a ovo je body milk i miriše
pre dobro i još nisam isprobala da bih vam rekla, tako da još jednom hvala Emini na poklonima. Koliko mi se spava sad? Gde? Vidi. Sad jesam. Malo pre sam je gađala i nisam snimala i sad sam morala da snim. Znaš što me uvek uhvatiš kad se ja preslačim? Meni stvarno nije jasno. Realno, ali slučajno. Ja sam uvek ili u gaćem ili nečem, naravno ispod bade mantila, a ja tako holokopke imam do pola nogu i onda Jana tako... vlog! To ću da isečem, neću da objavim. Stavi kapu. Tu. A ja? Ali to panda? Ne, to je kuće. To je Snoopy. Vidi je! Kako si slatka. To je Snoopy. Mnoga slatka. Da, i eto, pošto su većina rekli, Marija, jednom se snimi bez šminke. Marija, jednom, a evo, snimim se bez šminke. Tako, recim. Imate nešto pesmi? Stoko, odvratna! Šalim se. Šalim se. Da, više neću da snimam noćas, ali čujemo se sutra ujutru. I dobro jutro svima. Ustala sam predno sat vremena, Marija još leži pozadi i išla sam da se istuširam zato što je to bio jedini način da se ja razbudim, tako da istuširala sam se i tuširala sam se jednog pola sata sigurno. I sada će ona da se probudi. Da, spakovala sam se takođe. Productive morning. I sada ću da izbacim sliku na Instagram. Ovdje sam pored punjača, naravno, što bih ja drugo radila nego da punim telefon. Izbacujem je. Hoćemo da vidimo ko je prvi. Majć Lana, ha, prva. Ali sad idemo na doručak i posle ćemo da se pakujemo i da idemo polako kući. Zapravo Marija ostaje još u Beogradu, ali ja idem kući. I čujemo se posle, javljam se kad se nešto zanimljivo desi. Smo završile, ja imam krema ovde. Bože, bože. Upravo smo ručale, već sam snimila neke delove i ja nemamo šminku. Ušli su nam neki ljudi u lift pa sam prekinula snimanje. A znaš može koliko treba ovdje čarove? Marija se dogovara sa Rožom za neki ručak što idu posle i ja ne idem zašto idem kući. Moraš odmah izađeš. Aha, samo se javi, završavam vlog. Ćao! To bi bilo to, idem sada kući i samo želim da završim vlog, da ne bude da nisam završila. Vidimo se u nekom drugom vlogu ili u nekom snimku, sve jedno. Ćao!